A sada vaša omiljena rubrika Šta kažete bre, aman bre, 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 bre. Na mestu broj 4 Ana Brnabić odlučila da kaže dosta. Dakle, šta je ono što je, kako je trenutna situacija? Jel vi mislite da ovi rezultati, ja to takođe pitam opoziciju, ne govore dovoljno o tome da je građanima dosta svega? Kako je, građani masovno izlaze na ulice, mašu sa prozora i krova, skandiraju dosta terora opozicije, dosta diktature ovi koji nisu na vlasti, dosta medijske dominacije ovi koji ne mogu da privire na nacionalnu frekvenciju, dosta Ane Brnabić na mesto broj 4, hoćemo mesto broj 3 i evo ga, Tony Blair i 5 Tony Blairova. Zvuči kao epizoda Black Mirrora. Bivši britanski premijer Tony Blair posetio je u ponedeljak Prištinu. Tom prilikom se u prisustvu kosovske predsednice Vjose Osmani sastao sa petoro ljudi po imenu Tony Blair. Reč je o popularnom imenu na Kosovu, gde Blaira smatraju herojem. Pa, dosta neobična scena. Dakle, Tony Blair slika se sa 5 albanskih Tony Blairova i sa predsednicom Vjosom Osmani, koju vidimo tačno ispod uramljene slike Vjose Osmani. Ipak, ovo nije najčudnija situacija u kojoj se Tony Blair našao. Najčudnija situacija je ova. A najčudnija je zbog ovoga. Izražavam uverenje i naše vlade da će oni koji jesu zločinci, a to su pre svih Bill Clinton, Tony Blair, Gerhard Schröder i Jacques Chirac, uskoro u nekom novom Nürnbergu odgovarati za sve zločine. Pa dobro, kao što ima puno Tony Blairova, tako ima i puno Aleksandar Vučića. Jedan bi da apsi Blaira, drugi je ortak sa Blairom, treći preti Clintonu, četvrtog Clinton teši Češka, sećate se. To vam se zove dvoličnost. Dobro, više ličnost. Na mestu broj 2, Milorad Dodik i Vladimir Putin. Da se ne ljubimo. Retko kad smo imali prilike da se u nečemu složimo sa predsjednikom Putinom, ali ovoga puta smo apsolutno saglasni i podržavamo specijalnu operaciju izbjegavanja Dodika. Ja ne ljublju tebija. I pobednik ove nedelje je zapravo tandem. Govori lik koji je autor one pesme Brat za brata u Aleksandra Komandanta, nemamo pojma ko je, i gost emisije pored njega, dežurni analitičar Radun, koji to sluša i... pa, sluša. Napravili smo kao dar našem narodu i našem predsedniku Aleksandru Vučiću jednu modernu nacionalnu etno pesmu, što ti kažeš onako sa veoma jednom jakom porukom, lepim ritmom, prodornim ritmom, i to čak može se nazvati i nekom modernom himnom za budućnost Srbije. Kroz pesmu smo objedinili i naš narod u Republici Srpskoj, i naš narod u Bratskoj Crnoj Gori, i naš narod na našoj južnoj Kosovi, našoj južnoj pokrajini Kosovo i Metohiji i celu Srbiju, i stvarno pesma šalje jednu lepu patriotsku poruku. Vreme će pokazati hoće li ova divna urbana etnošlicht kompozicija postati moderna himna Srbije. Spoiler, neće. A vreme će pokazati i da li će gospodin Radun ostati trajno zabagovan dok sluša nebuloze mladog gospodina ili će se do kraja epizode odbagovati. Mreee!